mislim, ja ne volim da pričam o sebi, da imam veliku motivaciju, naravno imam, ne bi igrao dalje košarku i ne bi dovodio celu moju familiju iz Njujorka u Sijenu, da nemam veliku naravno motivaciju da igram košarku i da osvajam titule. Ove, to je jasno. Ostale su još dve utakmice da odigramo ako treba da postavimo prvaci Evrope, da će to desiti. Nadam se da hoću, vidjet ću. Reci mi ono što je fakt da ti imaš protiv Panathinaikosa posebno motiv da se revanširaš. Duguju ti nekoliko godina. Pa mislim, duguju mi. Ja, mislim, od tog poslednjeg finala kad sam imao Panathinaikosa, ja sam mislim, već 8-9 godina prošlo. To jest, ja sam još u NBA-u. Oni su nastavili da pobeđuju, ekipa sa ogromnom tradicijom, fenomenalnim igračima, fenomenalnim trenerom, znači, sve najbolje. Ja ne mogu nikad stavim svoj neki lični interes koji u momentu čak i nemam ispred interesa tima. Želim da budem skoncentrisan na ono i da budem hladne glave kad i da odrađujem na terenu ono što bude trener očekivao od mene.